ne može da dopre do nje. Mensur se iznervirao zbog Milice, ona terala po svom, pa ga dodatno isprovocirala i dalje je van sebe. Milica Veselinović nije mogla da dođe sebi nakon sukoba sa Milanom Mimom Šarac, a Mensur Ajdarpašić pokušavao je da joj objasni gde greši, iako ga ona nije slušala, mnogo su me iznervirali. Ništa nisam htela da uzmem, žalila se Milica. Šta će ti to u životu? Devojka ti ništa nije uradila. Milice, žensko je, govorio joj je Mensur. Ja 20 dana trpim, neka je žensko po 100 puta, govorila je Milica. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.